I da ti po faci. Društvo ko radi što nije bilo. Mene boli kurac. Razumeš? Znaš šta je jedino žalost? Što onda kad si imao one udasi si poginu? Meni je grota mogla da tako osoba bude. Vjeruj mi, možda je bolje živo. Živa, bolje da si umro. Bolje. Da si crkao. Bolje. Ko ti ne kao ti ne znamo da živo. Ja vjeruj mi, moj brat je možda prije poželio princes. Toliko bolestan nisam. Ali tvoju čerkicu ko bude osvrljeno, što da ne? Možda bude riba na tebe. Možda će isto biti kurvetina, što da ne? Ja tako sam pričam, nemam ni žala, nemam ništa. Jesi ti kurva. E, tako treba skurva. I tvoja mama je kurva. Pusti ti moje. Zato i nisu tvoji roditelji zajedno. Pusti moje, ali ja sam pričam o tebi, kravo. Pričaj o meni. Pričaj o meni. Da si seljačin običan, što da pričam? Nek sam. Šta? Ja ne mogu drugačije s tobom. Ja sam pokušao malo prije filu na finjaka na parlamentaru. Čovjek koji moli u krevetu sa ti po vremena. Aj ti, aj ja. Nema priče, tebi, nema, ja ti neću. Ja mogu i sa kravatom, a mogu jako bez majice. Nema priče.